Dobro nam došli, da se veselimo, da se radujemo i do godine da se vidimo. Nedelja je u Golubincima bila u znaku karnevala koji je pored domaćina okupio i goste iz okolnih mesta i obavezne mažoretkinje iz Šapca i Apatina. U povorci koja je prošetala centrom sela bile su zanimljive kreativne maske od mornara preko mafina do sultana, barbike, leptira. Kreator smo porodica, u ostalom baka. I ona je ideja, ja sam maneken, ali ja sam joj pomogla u masi, tako da zajedno, zajednički, jer drugačije ne bi mogla. Iz Šapca, drugi put smo u Golubincima, prošle godine smo bili sa karnevalskom grupom Disneyjeve princeze, a ove godine smo došli sa dve grupe malih i malo starijih devojaka. Jako je lepo biti mažoretkinja, mi dolazimo iz Apatina, iz kluba apatinskih mažoretkinja. Jako nam je drago što smo ponovo na ovoj manifestaciji, jako volimo da dolazimo u Golubince na ovu manifestaciju. Ovo je jedna od starih maski konkretno, ova je baš šivena za nas pre nekoliko godina, ne znam sad tačno, namenski samo za tamburaše, a ove godine smo odlučili ponovo nju da obučemo, pošto nije dugo bila u povorci. Mi smo slatko do bola, mafini. Ko je pravio mafine? Pa evo, sve devojke zajedno smo pravile. 2-3 dana smo potrošile, ispekle prste, ali smo napravili. Kuvar nadam, svi je pravio te mafine. Da, da. A kuvar koliko je pomagao? Kuvar je došao juče sa puta, tako da je pomagao da se obuče u masku i da uzme da muti. Ovogodišnje mačkare su bile 20. po redu u organizaciji Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav uz podršku mesne zajednice Golubinci, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova, jer je u pitanju manifestacija od posebnog značaja za opštinu. Drago nam je što evo ove godine posle par godina pauze zbog cijele situacije sa pandemijom ponovo imamo sve veći broj učesnika i sve veći broj trupa koje nam dolaze sa strane, što nam je izuzetno drago da su mačkare, znači, izašle iz tih lokalnih okvira i da ima puno ljudi koji nas gledaju, prate, cene ono što radimo. Na platou ispred dvorca Šlos sve maske su se predstavile kratkom koreografijom gde je bila brojna publika i gosti. Mačkare su predivne, mi posećujemo svake godine, imamo tu rođake i vrlo rado dolazimo. Iz Indije. Mi smo iz Golubinac, Golubinčani, mi ovo obožavamo da gledamo. Ako nam sviđa. Međutim, mali odziv sveta. Mačkare su pokladni običaj koji se održava pred veliki uskršnji post. Promoviše toleranciju, uzajamno poštovanje, suživot i predstavlja dane zabave u kojima učestvuje celo selo.